Pa dobro, sigurno da je da je neka sitnica su posle odlučivale. Slabije smo možda ušli malo u drugo poluvreme, oni su to iskoristili, pogotovo Pek Igle su dali dosta poena i priveli utakmicu u kraju. Sigurno dosta je žal. Možda smo mogli malo bolje to drugo poluvreme da odigramo, ali šta ćeš, to je tako. Jeste, puno je izborno, pogotovo što Nikolić nije igrao, pa imali smo ta manjak rotacije u dole pod košem, ali ono, šta ću. Nastavlja se borba još pet utakmica? Jeste, još pet utakmica, stvarno imamo težak raspored, već sledeću utakmicu Hemofarm gledat ćemo što bolje to da pripremimo, pa vidjet ćemo. Nadam se da možemo da izborimo opstanak u NLB ligi u narednih 5-6 utakmica koliko imamo, koliko nam je ostalo. Može li Zvezda? Pa može, ja mislim da moram. Mislim da moram u svaki meč da uđemo s ovakvom energijom. Nebitno da li Partizan ili kogod sa druge strane. Mislim da moram maksimalno se borimo da postane kap iz noja, pa šta bude na kraju.